Tako da sam tad istraživala šta je to u stvari što je generalno jako dobro, jako kvalitetno, šta se ne kvari, gde je dobra korisnička podrška i naravno došla sam do zaključka da je Miele nešto što je kod nas, a i u svetu generalno, jedan od najkvalitetnijih brendova uređaja. Dobar dan, dobrodošli u novu epizodu Mile član porodice. Ja sam Jelena Čortan. Danas ćemo upoznati novog člana Mile porodice, Suzanu Bursać, poznatiju kao Fit Mama. Ona će nam se danas predstaviti i objasniti nam detaljnije kako se Mile uređaji uklapaju u njenu svakodnevicu. Idemo! Suzana, dobar dan. Dobar dan. Hvala što si nas pozvala u goste. Nema na čemu. Reci mi, hajde u nekoliko rečenica da se predstaviš našim gledalcima, eto ko te još uvijek ne poznaje. Ako ja sam Suzana, ja mama sam troje dece, imam svoj blog Fit Mama gde pišem o našim nekim svakodnevnim aktivnostima, dešavanjima, putovanjima, gde objavljam neke svoje recepte i to je, ajde kažemo, neki deo moje svakodnevnice. A kaži mi, kako se sad, da kažem, u takav jedan raspored uklapaju Mile uređaji? Pa recimo da mi je život sad mnogo jednostavniji, posebno od kako imam Mile veš mašinu, zato što život sa troje dece nije jednostavan kada je količina veša u pitanju. Mi generalno peremo bar dve mašine veša dnevno, beba je doprinela tome, jedna je njena, zato što svakodnevno se promeni 10 kombinacija, uveli smo čvrstu hranu i onda ona pravi flekice non stop i na meni i na sebi, tako da moram da kažem da mi je mašina olakšava stvarno život u svakom mogućem smislu. Suzana, kako si onda i kada zapravo odlučila da postaneš član Mile porodice? Pa to se desilo pre nekog vremena kada moja beba bila na putu, jer sam shvatila da mi stvarno treba veš mašina koja radi posao i koja se neće kvariti i gde mi serviser neće biti najbolji prijatelj koji mi dolazi jednom mesečno na kafu. Tako da sam tada istraživala šta je to u stvari što je generalno jako dobro, jako kvalitetno, šta se ne kvari, gde je dobra korisnička podrška i naravno došla sam do zaključka da je Mile nešto što je kod nas, a i u svetu generalno, jedan od najkvalitetnih brendova uređaja, tako da je pala odluka na veš mašinu. I onda kada sam ja sad tu tražila koji je to pravi model za mene, jer jednostavno to je sad bilo opet nešto novo, postoje različite opcije, ja sam izabrala u Twin DOS, ali dok nisam otišla u Mile salon, ja nisam ni znala da postoji tako nešto. I onda kada sam otišla prvi put, samo sam onako blago istraživala i gledala šta bi se to uklopilo, ajde kažemo, najbolje u moj život. I onda kada sam izabrala mašinu i kada sam se nekako počela osjećati u tom salonu kao kod kuće, onda sam malo isprobavala i neke druge proizvode i onda mi se jako dopao usisivač, zato što je lagan, što je jednostavan za korišćenje. Jeste, ja imam triplex i jako brzo mi završi posao i kada sam ga prvi put donela kući, pošto imam u dečoj sobi tison od zida do zida, koji usisavam svaki dan, i koji je u tom momentu bio usisan. Ja sam sad kao, ajde da probamo kao usisivač, međutim on je izvuku iz tog tisona, bukvalno se napunila skoro popuna ona posudica, jeste, prašine i svega, što moj standardni usisivač, koji je prilično, ajde kažemo, dobar, nije izvukao. I onda sam se oduševila koliko je u stvari taj Mile triplex efikasan, jeste efikasan, i ono što je meni takođe bitno jeste i to što ne zauzimam mnogo prostora, to što ne vučem kabel po kući kada idem, nego jednostavno nosim ga gde hoću, to što mogu sa njim da radim 10 stvari od, ne znam, usisavanja nameštaja do podova, do, ne znam, skidanja paučine, to mi je omiljeno. Praktičan, pre svega. Jako praktičan, da. Suzana, malo pre si nam otkrila tajnu da se uključuje ukućani onda u pomaganje, ali mi je zanimljivo, da? Jeste. Usisivač je jako jednostavan i jako je lagan i onda mogu i deca da ga koriste, uspešno naravno, i tako da oni imaju zadatak da usisaju svoju sobu, ali redovno pomažu i oko usisavanja ostatka stana, zato što nam beba nam sad gricka svašta i onda nam mrvice budu po celoj kući, tako da ništa što triplex ne može da reši. Tako je, uključuju se i pomažu svaki dan. A kaži nam, da li bi pozvala i zašto u stvari zapravo nekoga da kupi neki Mile uređaj? Pa prvenstveno zbog kvaliteta uređaja, zato što
Kvalitet pod broj 1, dobra usluga pod broj 2, zato što jednostavno kod njih se osjećate kao kod kuće i to što ste kupili uređaj i otišli svojoj kući ne znači da ste završili, ja ne kažemo, tu saradnju sa Mileom, već u svakom momentu kada vam nešto treba, vi možete da pozovete, da se informišete, znači ne morate zvati servis kao negde, nego jednostavno pozovete radnju koju ste kupili uređaj i dobit ćete pomoć ili savet za sve što vam treba. Onda kad pričamo o kvalitetu, recimo, moja beba sada jede kašice i svaki put pola kašice završi na meni i na njoj. I jednostavno mi je jako bitno da se, da se te fleke od kašica skinu. Uz Mile mašinu one se uspešno peru bez nekih dodatnih sredstava za skidanje fleka. Tako da je to takođe meni bilo bitno. Bitno mi je i to što je mašina bezčujna. Evo, mašina trenutno radi, tako? Jeste, ona se ne čuje. Tako da recimo kad imate malu bebu koja ima neki svoj ustaljeni ritam u toku dana, i koja mora određeno vreme da spava, jako mi je bitno da i mašina koja obično radi i u to vreme, da bude tiha i da se ne čuje da, da bebica može da se odmori. Evo, mi smo sad kod uređaja koji je malo pre radio, a nije se čuo. Jeste, tako je. Ti si se opredelila za modern mašine sa Twindoor sistemom. Jeste, i kao što sam ti rekla malo prije, nisam znala šta je Twindoor i nisam znala da to postoji. I onda sam otišla u Mile Experience Center i tamo sam vidjela ogroman izbor mašina i tamo su mi objasnili da u Mile postoji i taj Twindoor model. I onda sam i čak i na licu mesta isprobala. To mi je bilo jako zanimljivo zato što dođete negde i onda imate mogućnost da probate uređaj koji hoćete da kupite. Jeste. A opet nije mala stvar isprobati meš mašinu, pa vidite malo kako to ide, pa vam neko pomog pokaže, pa koje dugme je za šta, kako radi, koje su mogućnosti. I ja sam nekako onda procenila da je to meni bolja opcija, iako su jednako dobre i sa Twindoor i bez, ali ovo je kao nešto gde ja ne moram da razmišljam ni o čemu, moja mašina radi sve, sama povuče prašak i sama pere, tako da je to super ako neko planira da kupi nešto od Mile uređaja, da obavezno ode u Experience Center, jedna caka je popit ćete najbolju kafu na svetu, skuvate sami sebi kafu i uživate u isprobavanju uređaja. Hvala puno, Suzana. Nema na čemu. Suzana, hajde recimo sada da postaviš ti pitanje našem sledećem gostu. Pa pošto ja znam ko je vaš sledeći gost i znam da je i ona majka dvoje dece. Jeste. I da uživa i u kuvanju i u nekoj sličnoj svakodnevnici kao ja, želim da je pitam koji bi to ona uređaj meni još preporučila, pošto znam da ona ima sve od Mile uređaja, a ja za sada imam samo mašinu i Trifex. Pa šta bi ona to meni preporučila, šta sledeće treba da uzmem što će mi pomoći i olakšati život u budućnosti? Hvala vam puno što ste nas gledali i ovog puta. Ostanite sa nama da upoznate našeg sledećeg gosta, člana Mile porodice. Doviđenja.